dobro jutro i dobar dan vama. Dobro jutro i dobar dan. Da li je dan, da li je jutro? Dan. Ja ne znam, a gde je Femić? Nije ga pojao mrak. Pa, još uvijek nije. Ja sam skoro bio ovde, to je bilo popuno drugačije. Ja sam se spremio da mi se ne vide noge, znaš, ono kao da stignem na vreme i to vidi sad ispadne ono dripac u trenerci došao, što ne nije prvi put. Znači, Femić je okej, a? Dobro je Femić, da. Dobro, okej. Možemo da ga uključimo posle direktno. Šta ćemo da vi... Femiću, Srbine, Femiću, a, hoće to da velim. Jeste gledali to, gospodine Vidojkoviću, taj snimak? Gledao sam na internetu, da, jedan zabavan snimak, siguran sam da ćemo ga staviti u sledeću epizodu Dobro lož zao. Dobro lož zao, jel? Da. Kako vi komentarišete takve neka događanja, je li vam to simpatično? Jeste, simpatično. Baš, mislim, kada bih sada penio na svaku glupost koju napravi ovaj režim, odavno od te silne pene ne bi ostalo ništa. Znaš, možeš neki put i da se nasmeješ. Oni su namestili izbore po ko zna koji put, pokupovali glasove, vršili pritisak neverovatan na glasača na severu Kosova. Onda su Hradinajevi koalicioni partneri dakle, tim putem pobedili i onda se uključio Aco Srbine. Marko Đurić je prvi put promenio lični opis iz jednog dosadnog i buljavog u jednu potpuno egzaltiranu ličnost. Ako je to on koga sam vidio na snimku? On. Marko Đurić je to, znači, gledam. Kako na njega, kako Aco Srbine na njega utiče, to je nenormalno. Dobro, s obzirom da je bio konduktor u onom čuvenom vozu, ovo je sad stvarno velika promjena. Da, ali nisam ni znao da ću sa Radikalom biti u emisiji, to je samo iznenađenje. Ovo je improvizacija. Femića probu, ali ja sam ušao na nije, a? Da, nema veze. Femića pala fontana. Ti si imao bliski susret sa, sad ja krenem da vodim, ali ti si imao bliski susret sa Drecunom. Kakav je u Skupštini, kakav je Drecun ovako, kakav je to promjena, čovječe, reci mi? Bun je normalan. Ne, ali samo nije normalan. Sjeti se njega kakav je bio pre. Drugi kosovski boj. I tenkom na Kosovo. Da, sve. I šta sad? Pa sad je Haradina i dobar. Jel ne valju neki drugi? Evo te čoč. Aha, dobro. Izvinjavam se, ali naš, došli mi smo do Drecuna i to... Potpuna izmena opisa ličnosti. Da, ja sam baš pitala gospodina Damjanovića da li oni imaju taj običaj da govore vojo Srbine, ali dobila sam negativan odgovor. Jel vi to morate da... Pa evo, nisam još dobio, srećom ostavio sam telefon kod kolege ispred u studiju, valjda neće naljutiti ako ne vičemo Vojo Srbine, mada je trenutno na sajmu knjiga pa potpisuje svoje dela. Gospodine Vidojković, evo kad smo pomenuli sajam knjiga, petak i subota, dan za sve one koji žele da vas vide, čuju i da dobiju knjigu sa potpisom, tačnije da... Jeste. Dakle, e baš vam hvala, će biti potpisi, pa i druge knjige u krajnjoj liniji, imam ih ja čak 11, biće potpisivan u petak. Dakle, od 7 do 8 uveče na štandu Lagune i u subotu od 3 do 4 na štandu Delfi u hali 4. Tako da, to je to. Po jedan sat kontam da će biti dosta. Ljudi onako dolaze u rekama, vikendom na sajam, tako da, eto, tu sam ja. Da, vole vas ljudi. Evo ja kad sam rekao da ćete biti moj gost, svi su se baš obradovali, da vam kažem iskreno. Sad mene zanima... Svi vam se knjiga kao. A ne, a možda zbog nečeg drugog. Marko Srbine. U svakom slučaju treba uneti malo tog humora u ovo današnje vreme, ali da li je danas nekako biti opozicija, kako god, da li zvanično ili nezvanično, je to opasno danas u Srbiji? Šta to znači nezvanično? Radikali su nezvanično opozicija? Ne, naprotiv. I ne, oni su zvanično? Zvanično, kako ne. A šta rešeš ili radi po realitima, druže? Pa koristi priliku da iznese svoj stav, pošto vidite da im je zabranjeno da gostuju svuda. Pa mislim, moram da vam kažem. Bio mi je Šešelj pa smo pričali o tome. Propustio si prvi deo emisije. A, pričaš već. Kako je to, to je opet da se vratimo na onaj početak, kad vam je zabranjeno da gostujete na bilo koje televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Evo dao sam primjer, ja sam kandidat za gradonačelnika Beograda i šta god da smo uradili u prethodnom periodu, posetili i Zoranu Mihajlović i Vesića i Sinišu Malog i konferencije, sve je bilo zabranjeno. Apsolutno. Sve na YouTube-u, naravno, tako da... Tako da se Šešelj probio u sam vrh gledanosti sa ovim zadrugom i sa parovima. Sa parovima?
Si vidio koje oduševljenje u parovima bilo kad se pojavio? Nisam ne gledam, ali verujem. Oduševljenje prisutnih tih. Okej, kad ćete da nagazite ovog Vučića svom silinom? Pošto seća se da je bio Toma Meta, cool je to, ali znaš, nekako kao da je šef tvoj stede ovoga. Svom silinom ga napadamo i trebaš da pogledaš zvanične podatke. Mi smo ti poslanici koji smo ubedljivo najviše kažnjavani od Maje Gojković i čak po odborima. Raznim, pošto imaš 16-17 odbora, pa ako opet, kažem opet narod koliko može da prati po internetu i koliko gleda ove regionalne televizije u svakom nastupu, ja se ne libim da kažem, iznesem ono što je istina. To je, ako uzmemo proces Kosova i Metohije, da je Vučić predao, izdao nacionalne interese, predao Haradina, Juramušu Haradinova i Hašimu Tačiju i da je napravio jedan svoj novi DOS. Jer kad neko uzme pod svoje okrilje i Malog i Vesića i Trivanku i Mlađana Dinkića i sve vreme, pa naravno. Ali nema se prilike gde to da se kaže. Kad tebe okrene novinar i kaže, pustit ću ti, ali nemoj da napadaš Vučića. Onda ja kažem, neću ne da dam. A i to se dešava, jel da? Pa naravno, zna se tačno koji štampani mediji to propagiraju. I s druge strane, mi smo jedini izneli, za razliku od svih drugih stranaka, konkretnu konferenciju za novinare, gde smo pronašli dokumentovano zašto će Siniša Mali jednog dana odgovarati. A to su da je zabranio tendere i javne nabavke iz određenog dela poslovanja. Pazite, zabranio, imamo zakon o javnim nabavkama. I poslije te konferencije, iako smo svim medijima poslali ugovore koje on sklapao, koje on potpisivao, niko nije objavio. Hoću samo da vam kažem drugarski, Kul je i Zastava na Drecuna, Kul je sve, a sad imate fenomenalnu priliku da se svi zajedno usmerite ka vrhu piramide, a to su braća Vučić. Složit ćemo se već oko toga. A to je grad Beograd. Dobro, evo da vidimo ko je na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan, poštovanje, Blagoje Svičević. Dobar dan, Blagoje, kako ste? Član Srpske radikalne stranke, Miljana. Dobar dan, Blagoje. Sve vas pozdravljam, a posebno Miljana. Dobro, hvala. Želimo uspeh, ali trebalo bi... Valjda je doznao da treba da se napravi jedna pasarela vođe preko autoputa i da ovi, neću reći cigne, ne znam, Đilasik je doveo u ovu osnovnu školu vođe, to je osnovna škola koja postaje više od 100 godina i vođe ne može se živiti. Ja govorim sa Čukaričke Padine. Znači da se napravi jedna pasarela iz Radinske ulice broj 26 ka Tempu i ovi cigani koji je Đilas uvezao iz Rumunije, odakle ja pojma nema. To je jedna ustanova škola koja je najverovatnije, najznačajnija ustanova u gradu Beogradu. Dobro, hvala što ste se javili. Hvala što ste se javili. Šta ste rekli vi, recite sad da čuju svi gledali. Ja kažem, Đilas je uvezo cigane, a Vučić migrante. Đilas je biznismen, znači u fulu kuzi, urazi živo i ovo je mrtvo. Sve može, sve može. Super. A čekaj, znači, rekao si, Beograd je prvi cilj. Da li ima iko sa političke scene koje radikalima na ovom tom lokalnom beogradskom nivou prihvatljiv? Tipa, Đilas. Ili Šapić, ili Saša Janković. Vrlo kratak odgovor. Mi u Beogradu, mi smo doneli u stranci još pred 3 godine i više godina odluku da lokalni izbori nemaju veze sa republičkim. I mi smo pokazali su prošle godine opštinski ovi koji su bili izbori. Mi smo na Starom gradu napravili vlast sa Markom Bastaćom, odnosno sa Demokratskom strankom, pa je on bio isključen iz Demokratske stranke. Zato što je sa nama napravio vlast, a ne sa valjda Srpskom napravom strankom i s kim. Na Novom Beoradu smo u vlasti sa Aleksandrom Šapićem. Znači, mimo Srpske napredne stranke. Ali je problem što je... To je ono što javnost ne zna. Kada sam gostovao sada pre mjesec dana sa zamenikom predsjednika Demokratske stranke na jednoj televiziji u Zrenjaninu, na moje pitanje, evo karikirano, 5 odbornika mi dobijemo. I 5 odbornika odlučuje da li će ova strana da preuzme vlast ili ovo. Da li ćete praviti sa nama vlast? On je rekao, vidjet ćemo šta nosi noć, šta nosi dan. Insistirao sam da kaže da li hoće s nama saradnju. To bi ja tumačio kao hoćemo. Ne, doneli su odluku
Demokratska stranka je donela odluku da sa Srpskom radikalnom strankom do daljeg nemaju nikakvu saradnju, niti bilo kakvim pregovorima i zato su isključili svoje funkcionere na Starom gradu zašto su nama napravili vlast. Tako da je to pitanje... Oni možda neće ni ući u parlament. To je pitanje za građanske opcije. Isto je to Saša Radulović donio i tako dalje. Ne, mi smo otvoreni zaista za sve. I pokazali smo već na lokalnom... Za koga ćete vi glasati, gospodine Vidojković, ili ćete uopšte glasati? Nemam pojma. Meni su bliske ove nove političke opcije, znači Pokret slobodnih građana, Narodna stranka i Ne davimo Beograd su mi, kao bih rekao, onako politički najbliže gledano, ali tek prvo da... Imali smo isti problem i prošle godine jer su ljudi posrljali da se kandiduju za predsednika Srbije, a nisu još ni raspisani izbori. Da vidimo kako će vrhuška da smisli strategiju, šta će sve da strpa u isti taj koš, verovatno će da menjaju ustav, možda će još jedni parlamentarni izbori, to ovde je tradicija na svake dve godine, tako da bliži se i taj datum. I beogradski izbori. Ne smemo zaboraviti, tu si u pravu, da su beogradski izbori najvažniji izbori, šta god bilo, čak i parlamentarni ako budu, ako Beograd padne, mislim da naprednjaci nemaju tu vrstu jake strukture i jake podrške kao nekada SPS i Slobodan Milošević, tako da mislim da ako Beograd padne, oni neće moći da zadrže vlast zapravo u celoj zemlji. Da, svi priča da je opasno da po građane Srbije, da i Beograd bude pod dirigentskom palicom Srpske napredne stranke. Zašto je to opasno? Pa pazite, ajde, ali opet moramo da se vratimo na početak. I uvek tako moramo iznova, jer toliko je svakog dana informacija od strane Vučića da ljudi zaboravljaju. Obećali su 1 milijardu evra da će svake godine uštediti od javnih nabavki. Do sad bi to bilo 4 milijarde i napravili bi ventor. Gde su te milijarde? Nema ih. Obećali su kancelariju za brze odgovore. Ne postoji. Obećali su ukidanje plus plusa. Nisu ga ukinuli. Obećali su hapšenje Dragana Đilasa odmah nakon toga čim dođu na vlast zbog malverzacije oko bulevara, mosta i svih ostalih projekata. Nisu ga uhapšili. Nisu obećali, a uradili su. Raskopali su ulice tako da nijedna cev, ništa infrastrukturno nije promenjeno, samo se šminkaju ulice. Nisu obećali, a poklonili su nam od naših para, od 2 miliona evra, idiotsku fontanu na Slavi. Prete jarbolima, dugačkim ne znam koliko stotina kilometara, opet od naših para. Nisu obećali, a nisu ni uradili kolektor za kanalizaciju, tako da Beograđani, svi ovi divni mirisi koji se dese kada malo padne kiša pa krene da isparava sve ono što smo poslali kroz klozetske šolje u reke, da zahvalite gradskim vlastima. Pa onda, čekaj, vidim šta dalje, nisu obećali... Čekaj, brza izmena. Nisu uradili vrtiće, iako su rekli da će sfera socijalne politike biti prva. Zašto? Postoji sekretarijat koji se zove u gradu za socijalnu i dečju zaštitu. Znamo šta znači reč socijala. A oni su, imamo odluku da roditelji koji jedan je nezaposlen ili oboje ne mogu uopšte da konkurišu za vrtiće. Uopšte ne možete konkurisati. I onda kaže, konkurisalo je 26.000 mališana, primili smo 17. Pa nije istina. 26.000 je ono što su po tim uslovima mogli da konkurišu. Mnogo je veći broj. Sad nastavljam ja. Nisu obećali, a poklonili su nam u sred leta, to jest po zelenom lišću novogodišnje ukrase, koje opet mi plaćamo, po celom gradu. Pa što baš je lepo svetli noć, što? Ne, meni nije lepo, meni je to šizofrenija. Znači, nova godina zna se kad je. I ajde kažemo da krene negde od pola novembra i to je nategnuto. Decembar je kao cool da se kiti grad i to. Ali septembar, što je bilo u ovom slučaju kad su krenuli da kite primer, to ono nije, to stvarno nije normalno. I vrhunac, ono što nam nisu obećali, ono što rade na sve strane, to je njihova nenormalna gradnja. Preko, ono, van bilo kakvog reda, niko ne može... Kad bi neko samo malo, evo radikale i vi to proverite, kad bi neko samo malo začeprkao po poslovno-stambenim kompleksima koji niču na sve strane, po planiranim nekim zgradurinama o po 20 spratova u svim delovima grada, šta nas sve čeka ni sami ne znamo, a najbitnije od kojih je to para. Znači, ovde nije reč o našim parama, ovde je reč o prljavim parama koje se peru putem te kretenske gradnje. Dakle, ja ne znam da li su oni jednu stvar dobro uradili ovde. Tužilaštvo da reaguje zašto za Savamalu? Zašto? Iz jednog prostog razloga. Vučić naziva njih da su to uradili idioti. Iz grada. Ne može iz grada. Zato što policija nije reagovala na pozive
građana. Ako to je republički nivo, zašto nije reagovao i po čijem naređenju? To je bila odlična akcija gde su učestvovali i policija, i gradske službe, i komunalne službe. Šta si rekao, odlična akcija? Odlična akcija. Pa navodnicima odlična njihova kako su odradili. Isti ti, a sad ću ja citirati tadašnjeg premijera, idioti su tako potpisali briselski sporazum i predali, a govore nam u medijima svaki dan suprotno. Znači, nema tu nikada da jedan čovek ili bilo ko, tačno je da je Goran Vesić stajao iza te akcije, ali zna se ko je trebao doneti tu odluku i ko će prikriti tu odluku. Isti ti ljudi su mimo svih zakona i međunarodnog javnog tendera dali da se gradi Beograd na vodi nekome nepoznatom, a pritom grad i Republika su, mi smo uložili, građani Srbije su uložili novac da se očisti, da se napravi onaj deo oko Savamale i sve ostalo. Znači nikakvi Arapi niti bilo ko je donirao jedan jedini dinar. I to će izaći na videlo, ali kod nas to nažalost uvek tek novo kasno. Ovo nabranje može da potraje... Može stvarno do prekosutra. Do prekosutra, sad ćemo da vidimo... Do mog popisivanja knjiga. Da. Brza izmena, ostaješ sam. Da, da vidimo ko nam se javi ovog jutra. Dobro jutro, dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovani Marko, pored Alamforić, Beograd. Poštovanje Marko, kako ste? Evo, hvala na pitanju, vjetrovito. Da, verujem. Mislim da nastavim ovo što smo onih dvojice započeli. Aha, i imamo i trećeg, znači, učesnika. O, vlast je dovela gradske autobuse, ali ne puštaju javni prevoz. Gde, po vrućini se vozimo bez klime. Oni čekaju da dođe minus 10, minus 20, pa da puste klimu i to jest klimatizovane autobuse po gradu, naravno, logično. Raskopavaju i Novi Beograd grade, poušću u solitere, sad će i to malo zelenilo da upropaste. Mogu da nastavimo? Nastavite, nastavite. Pa grade pumpe na nelogičnim mestima, ovde baš u Boku 45, to će izgrade pumpu, nisu bez ilegane, a imamo i već 6-7 pumpi ovde po blokovima, šta će nam i više i to, kada ljudi odlaze vani da pogorimo. Hoćemo još? Neko pitanje možda? E, imao pitanje za Radojkovića. I ovo mi simpatičan dečko, ili lik, mislim. Vidojković, bre. Nije Radojković. Ma, Vidojković. Kako god. Taj si. Dobro. Reci. Vidojković, Srbija. Na tu knjižu što imaš pored sebe, Marko, možda se potpišeš na moje ime, ako nije problem. Knjigu da poklonimo. Dođi u petak, ne, ne možemo poklonimo, ovo, je, ovo nije moj primjerak, čuč. Aha, dobro. Ovo, pa preću koleginici da poklonim, ovo, nego tebi, mi ne znamo se druže. Svrati na sajam knjiga u petak ili u subotu, ja ti potpišem, ali ti kupiš prvo. Pa naravno, to podrazumeva se. To, šta da ti kažem? Eto, petak sajam knjiga. Moramo i mi pisci od nečeg da umiremo, a to je, to je naš mali procenat koji zarađujemo od prodaje knjiga. Jel otišao Marko? Jesi, jesam otišao. Ćao, Mare! Doviđenja, Marko, hvala što ste se javili. Dođite na sajam knjiga, petak od 7 do 8, subota od 3 do 4, jel to istina? Da, istina, kompletna, popuna istina. Da. Evo da nekako nastavimo sa svim ovim, ma možemo i da nabrajemo, zašto da ne, obzirom na to da to nemamo priliku da čujemo, osim ovako kada se priča, kada ljudi pričaju međusobno pa kažu e, ovo nisu radili, ovo nisu radili, ali to ne možemo da čujemo ni na jednoj televiziji, osim, evo, na našoj možda. Može i na RTV Šabac. Jel da? A ima nekoliko tih regionalnih katedra Zrenjanin. Zrenjanin isto može. Tamo najviše i gostujemo i tamo su jedini TV dueli. Inače, TV dueli su faktički nestali sa lica zemlje. Sa kim biste volili da imate TV duel? Isključivo sa predstavnicima režima. Isključivo sa Drecunom. Isključivo sa predstavnicima. Dobro, sa Drecunom je bio duel. Imao sam pre 3 godine jedini TV, ili dve. Sa ovim, ako se ne varam, Miloš Jovanović, sad što je potpredsednik SNS-a. Dobro. I znate, u SNS-u su vam svi ljudi, malo ima onih kojima je to prva stranka. A ga poznajete od ranije? Ne. Znam ga gde je bio samo funkcioner i član DSS-a. Dobro. I onda je zaista bilo smešno u toj emisiji jer se on gubio u jednom trenutku. Čas govori kao Koštunica, čas govori za Vučića, a zaboravlja da je samo 6 mjeseci na istoj toj televiziji kao veliki protivnik Evropske unije Vučića nazivao svakakvim imenima. I onda je bilo interesantno jer vi ga samo bocnete i podsjetite na ono što je pričao i on plane. Onda se on iznervio. I zato su dobili zabranu. Znate, evo sad ću vam reći nešto što je vrlo bitno za građane. Kad god je TV duel, vidite, Aleksandar Martinović uvek gostovati sa Boškom Obradovićem ili sa Natašom Vučković iz DS-a. Kad god nekog zove se PR služba Srpske napredne stranke, oni pitaju da li gostuju radikali i ko gostuje. I svaki put je Aleksandar Martinović otkazao
ako gostujemo, uglavnom gostujemo u Šarovićima. Ja ga razumijem. Baš bi mi bilo glupo da sam njegovom mesto. Kao i bilo koji SNS. Što bi vam bilo glupo? Pa dobro, Martinović je stvarno onako posljednji došao na, na taj vampirski bal naprednjaka, a došao je iz radikalskog gnezda kao i većina naprednjaka. I onda, znaš, stvarno, meni inače... ti znaš kako se on vadi, znaš, ja sam čuo tu neku priču, a ti možda potvrdiš da sam u pravu, da on priča okolo da on ništa od onoga što izgovara u Skupštini, on to niti piše, niti misli, nego dobija od odgovora, donosi mu i on to radi profesionalno. To se ne vidi na kamer, znači mu donosi. Šta je to, pranje savesti, pošto smo pričali o pranju para, pa šta, kako to da nazovemo? To je vađenje, jer zna se da naprednjaci imaju taj jedan fazon, sad je to nešto novo, da idu okolo po opoziciji, vajkaju se, kažu ja bi rado, znaš, da dignem ruke, ja bi rado, znaš, da malo odmorim, dosta sam uzao ove, ja bi rado da prekinem, da lajem i to, ali mi ovaj ne da. Tako se, tako to je nova fora. A isti ti, pa onaj, pa onaj. Ja tako kad uradim pomislim na Boga, ne znam što... I oni pomisle na svog Boga. Stvarno? Da. Oni su bili sa Šankovićem. Imamo neko telefonske veze, ajde vidimo ko nam se javio. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan, ja vam se iz Novog Sada. Poštovanje, kako ste? Imam dva pitanja. Izvolite. Posle dolaska ovih zadnjih i prethodnih, počele su se brisati imena ulica boraca iz Narodno-oslobodilačkog rata. Ne znam, bulevar revolucije, šta ja znam, čujem neka imena koja nemaju veze sa našom istorijom, možda imaju, ali ne i sa slobodom. Drugo moje pitanje, ko je srušio restoran Mihajlovac? To je istorijska stvar. To se ruši i daju se im, to je ovo naselje koje ima niske zgrade, najvišlje je Šumarski fakultet sa 3 sprata. Tu ima projekat, ne znam, 7-8 spratova. Šta je trebalo da se sruši taj Mihajlovac? Hvala što ste se javili. Da, izvinite što moram da vas prekinem, ali da bismo stigli da odgovorimo. Kako mi da odgovorimo na ta pitanja, je li bret? Pazi, ja evo znam, za depo, na primjer. Znate da je to strašna lokacija u bulevaru. Za koliko se depo prodaje sada? Ne može da se proda, to je pod... Pazite, to je nevar opet kršenje zakona. Pa kako ne može, vidite da se prodaje? Spomenike kulture, pa ovi mogu sve. Opet politički. 2012. godine je izabran Saša Janković za, jel tako, reizabran. Koga je glasao i koga je hvalio u Skupštini? Đuka, Martinović i svi ostali. Srpska napredna stranka. E onda kad im je zasmetao, onda drvlje i kamenje. Isto oko ovih prodaja. Isto. Njima donese zakonski da je to zaštićeno. Oni kažu, ne, mi ćemo onako, što bi rekao jedan, nažalost citiraju ga, pod mač bato, dajemo na doboš, daćemo GSP na doboš, ajmo mi odmah da rasturimo njihovo sve kompletnu imovinu koju imaju. I imaju rešenje da ne smeju to da rade i on, i sada opet ono što pričamo, dolazimo u sumnju. Ja sad postavljam pitanje. Da li su oni zapravo, nažalost, podmetnuli onaj požar da bi sve to prodali? To pripada gradskom saobraćajnom preduzeću i pod zaštitom je spomenika kulture i to niko ne sme da proda. Kao što su po Vračaru sve stare kafane koje su postojale pretvorili ili u tržne centre ili u kladionice. Zakon oni donose samo zbog, kako oni kažu, zbog Evrope ili nekom da kažu da su donali 300 zakona, 500 da izađu na televiziji da se hvale. Zakoni se ne primenjuju i njih ne interesuju zakoni. Pa ili donose zakone koji idu samo njima na ruku. Znači štetočinski poput zakona gde direktor BIA postavlja zaposlenu BIA. Tako da oni kad donose zakon ne zna se šta je gore. Da li da donose ili ne donose zakone. Jer kad krenu da donose, ti zakoni su katastrofa. I ima pravo da on određuje koga da zaposli, da pravi sistematizaciju što nikad nije ranije postojalo. I to su... i tako. Dobro, evo, kada govorimo, vidim da ste poprilično onako da obojica reagujete vrlo burno na pomen bilo čega što se dešava. Je li ima nešto pohvalno? Nemoguće da je sve loše. Nema, apsolutno ništa pohvalno, zato što i ono malo što je pohvalno je anulirano automatski jednom katastrofalnom opštom politikom i jednim nemoralom, korupcijom i kriminalom koji vlada u vrhu vlasti. Tako da mi možemo, ja mogu sada da pokaže ovako prstom na jedan paragraf nekog zakona koji je dobar, suštinski, ali ti treba kada vladaš zemljom da donosiš sve zakone koji su od početka do kraja dobri i da ih sprovodiš i da se to uopšte ne dovodi u pitanje. Tako izgleda normalna vlast koju mi, bojim se, nikad nismo imali. A ovo sada, ako nešto i urade,
Šta može da bude dobro evo u Beogradu? Da sam primetio nešto, recimo popločali su Obiliće venac. Pretvorili ga u pešačku zonu. Prema tome imam neutralan stav. Prošao sam prvi put tuda, ne znam koliko je para na to potrošeno i ne znam šta je svrha kao da bude malo prostranije i centar grada da se šeta. Eto tako, naš, nisam imao onaj osjećaj da pljujem. A puh, naprednjaci, šta ste ovo popločali, bilo mi je okej. A fontana vam se ne sviđa? Koja? Pavena Slavija. Ne, ona mi je odvratna. Ona sad ne radi, da, ona sad ne radi. Ona je odvratna. Sve vezano za Slaviju je odvratna. Odvratna je prvo jer je ružna, a drugo zato što je skupa. I treće zato što je opet nameštanje nekog tendera. A kako ćeš da pređeš do nje, da dođeš? Ma, saobraćaj, stani i trčiš, jeli? Ne, pa šta ima da prelazim do te fontane? Ona je niska, zato što zbog onih kablova okolo, da mi opeva Aco Srbine. Stvarno, to treba da se pusti na toj fontani i to je to. Ima dve dobre stvari. Šta? Iz mogu. Jedna republička, jedna gradska. Republička to je što nisu uveli sankcije Ruskoj federaciji, a gradska delimično to je što su Belovaru dali ime Herojsa Košara, samo je tu Siniša Mali, naravno, opet u svom stilu prevario građane. Nisu to oni doneli, to je bila inicijativa Srpske radikalne stranke na vreme predata i sakupili smo potpise za to. Eto, to su jedine... Prihvatili su vaš predlog, šta? Ne, ali su rekli da je to njihovo i da što građani... Pa tako oni to rade, prihvate tvoj predlog i kažu da je njihovo. Ali je bitno da je makar prošlo. Makar je prošlo. Ali evo ovo jedno, zato što nisu uveli sankcije Ruskoj federaciji. Sve ostalo je zaista makar... Ništa ne valja. Pa, pogledajte, pustite sada, evo sad je trenutno u direktnom prenosu Skupština. Samo pogledajte njihovo ponašanje. Moramo da ne spomenem Martinovića. Čovjek ustane i svaki put počinje sa vi kriminalci, vi kriminalci. Ja i u emisiji koju vodim i u kojoj gostuje ne mogu pobegnem od tog Martinovića. I onda vi postavite pitanje, čekaj. To je ono kad mi kaže, a zašto si kao da si kaže blag prema demokratskoj stranci Đilasu i ostalima. Oni kad su bili vlast, mi smo ih napadali. Pa ja mogu da vam iz te ere iz doba pričamo od 2008. do 2012. Istinu, ali sada je Srpska napredna stranka. Svi kažu da radikali nisu ono što su nekad bili, da izađete pa da budete glasni, da malo onako to bude... I da udare Maju Gojković ili da je gađa Cipola. Pa ne, pa mislim. Jer da vas iznosi iz Skupštine. Radikali su, ja mislim, isto ono što su od uvijek i bili. Glasni su i ima ih, ali nekako, znaš, kao u doba Slobodana Miloševića, ja sam imao jedan kratak period kada sam se zanosio da će upravo radikali biti, bio sam mlad, da će upravo radikali biti ti koji će tom zločincu stati na vrat, kada su Šešelj i Toma Grobar bili na Kosovu u nekom Mardelju, a nisam razmišljao da je to bilo jer je... Prvo bila Srebrenica, pa Oluja, ta godina je baš bila burna i njih dvojica su se sklonili lepo tamo. I posle šta se desilo kad su ušli u vladu s Mirkom Marjanovićem, ostali su do kraja. Međutim, kada je Vojislav Koštunica pobedio na izborima 24. septembra 2000. Prva je Srpska radikalna stranka to objavila, tu pobedu. Tako da, radikale, ne možeš baš da povataš. I kako je onda Vojislav Šešelj reagovao nakon izbornih rezultata, gostovao na... tada na studiju B, iako zna se ko je preuzeo, prosto tadašnja vlast, i tada je rekao, 5. oktober je trebao da se desi, to je bio revolt građana. Smo mi rekli da nije trebao. Ne, nama, mi uvek govorimo problem koji nastaje 6. oktobra, kada upadaju i ruše bankarski sistem i tako dalje i tako dalje. Ali da li smo prvi izašli? Prvi smo izašli i rekli, e, ovo je... Šešelj je meni dalje jedna velika misterija. Ne mogu, kada bude prošlo ovo sve i kada bude pričao, kada bude mogao da pričam, da snimim jednu emisiju sa njim kao gostom, da vidimo uopšte, ima dosta nekih stvari koje su kontradiktorne. Da, dosta, puno nejasnoće. Ako si pratio, možeš provjeriti i na Google. Vojislav Šešelj je držao konferenciju za novinare pred parlamentarne izbore. Rekao, pitali su mu s kim u koaliciju. On je rekao, mi možemo i sa demokratskom strankom i sa Srpskom naprednom strankom, ako oko osnovnih ciljeva dođu na naše. Znači, koja je naša politika protiv Evropske unije i saradnja sa Ruskom federacijom. To je pod jedan. Pod dva, pošto sam ja kao predsednik okružnog odbora vodio kampanju u 17 beogradskih opština, jedini smo bili ili jedini sam bio koji je tada rekao, mi ćemo na lokalu moći sa svima s kim se dogovorimo. Opštinski odbori će odlučivati. I onda je čak i ova novinarka, Novosti, čini mi se su bile Novosti, Politika, rekla, pa zar i sa LDP-om?
Zašto ne? To je lokalna politika. Mi smo se otvorili za saradnju. Problem je sad sa one druge strane. Evo, ja te pozivam da pozoveš. Evo, Šutanovac će biti, čuo sam u četvrtak, je li tako? Koga pa nisam? Neka, koga ne, da vodiš ti emisiju. Da, ali vidiš tamo. Neko odgovore da li će praviti, ukoliko dođe do mogućnosti da se napravi, da li im je saradnja sa Srpskom radikalnom strankom na gradu moguće. Mislim da je teško ovaj demokratama, s obzirom da je Šešelj slavio kada je Đinđić ubijan. Dobro, oni su slavili kada je Đinđić poslao u Hag. Mislim, aj sad ako krenemo i 300 godina unazad, onda ćemo doći do... Ali Šešelj se vraća sa Haga, a Đinđić se neće se vratiti tamo. Ali da, ali onda ako tako pričamo, Vučić kaže primio sam Erdogana, ali nije 1389. Pa ne, ajde da se vratimo do Ameba. Jedno su lokalni gradski izbori. Grad Beograd i jedinice lokalne samouprave. To nema veze ni sa Europskom unijom, ni NATO paktom, ni Rusijom, niti bilo čime. Gospodin Demjanović, vidimo ko nam se javio. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Dobar dan. Da li se čujemo? Čujemo se. Milan iz Batajnice. Poštovanje, Milane, kažite. Komšija. Mene zanima, o svemu i svačemu pričamo, da li ćemo pričati o Batajničkom groblju. Dobro, šta vas konkretno zanima? U Batajnici ljudi saranjuju se svud i svagdje. Mole, kume... Nema mesta. Kako i gde saraniti svoje najmilije. Dobro, hvala vam što ste se javili. Nije to problem, gospodine, samo Batajničkog groblja. Problemi su u svim opštinama. Imate na Voždovcu u Kumodražu gde su opština plaća zakup od fizičkog lica i da tamo se hranjuju. Mislim da nije čak problem ni u jadnim grobljima, nego je problem u ovoj zemlji gde se masovno umire. I jednostavno grobari nemaju vremena da sve ljude koji umiru pod silinom i težinom života u Srbiji sahrane. Šta će? Moraju jedni drugima na glavi da ih sahranju. Odlično ste mi uvodali za sledeće pitanje, pošto Toma nije došao na proslavu. Meni se učinilo na onoj slici da ono Toma. Ko je onaj što je sedao pored Vučića? Sedi s crvenom kravatom. Gde? Na toj, na proslavi, da. Ko je sedeo? Neki tip, Kulačin i ja smo mislili da je to Toma, a nije. Toma nije došao. I sad Vučić kaže, molim vas, pitajte Tomu zašto nije došao, a Toma kaže, idem samo kada me pozove. Dobro, jasno je. Možete se uozbiljite malo? Ne može, kad je ovakva priča. Kad Toma grobar se pomene, ja ne mogu u Bosne možda. Pa čekaj, pa to ga ne igrao Partizan, možda je išao. Možda, možda neke grobarske obaveze. Dobro, je vam čudno što nije gospodin Nikolić bio na proslavi? Naravno da nam nije, meni makar nije čudno, zato što je Nikolić uzao pare da ne talasa. I on je verovatno u svom grobarskom fazonu i kuću i pare sve je dobio. I mesto u fantomskoj upravi koja za saradnju sa Rusijom i Kinom, koja ni ne postoji. Nema ni jednog zaposlenog, sve pare idu direktno Nikoliću u džep. I sad, kad dobiješ toliko love, kad te ošuri tako dobar talas para i kad se saviješ kao jedno bedno pseto koga šutira njegov politički sin, šta ima da tražiš na proslavi? Meni bi bilo glupo sam na njegovom mestu, tako da i možda i grobar nije išao dotle u etiku, nije kapirao da je to glupo, nego je mislio možda ću da istalasam nešto pretirano ako se pojavim samo tu. I bio u fazonu, moram gledam grobare. Možda se plaši da će tako u sebi spustiti cedlu i sledeću opanažu. Ko zna? Nemoj pusti. Da vidimo ko je sa nam. Dobar dan. Ja sam Sabana Ogorda, Ljubica, znači hoću da postavim pitanje ova dva momka kad bi došli oni na mesto Aleksandra Vučića, da li bi penzionerima vratili otete penzije? I to je jedno jedino pitanje, pošto penzionera ima puno, uzeli su im nekima po 150.000, a sad im daju nekih 500 dinara. Ne mogu oni vama da daju ništa jer su vam prvo oteli iz džepa i to je bila protivustavna odluka. I to je samo jedna u nizu protivustavnih odluka koju radio režim Aleksandra Vučića u prethodnih 5 godina. I oni bi prvo morali, ako budu jednog dana postali sudovi, prvo da vam država isplati i vrati sve što su vam oteli za ovih više godina, pa tek onda da vam daju povećanje. A šta biste vi radili da ste na mesto Aleksandra Vučića po ovom pitanju? Nema šta smo mi na mesto Aleksandra Vučića. Jednostavno, ljudi su plaćali
penziono, socijalno, plaćali su redovno. Moraju im se vratiti sva sredstva koja su im ukradena. Evo, vraćeno im 500 dinara. Ne, nije im vraćeno. Kako oni nije? Sada, ne, oni kažu mi im povećavamo. Nije tačno. Oni moraju prvo da im vrate sve što su im oteli za ovih par godina. Da se izračuna koliko je to, pa onda mogu da daju neko povećanje. Šta je to 500 dinara? Vi ako nekome 5 godina uzimate po 100 dinara mesečno, pa koliko je to meseci, pa koliko je to godina, puta koliko je penzionera, vi ćete doći do nekih milijardi. A koliko će živi penzionera da ostane i da dočeka? Će dočekati? E... To je tek tako da to je čista krađa. Pitajmo upravo Batajničkog groblja. Šta ste vi, gospodine? Šta biste vi radili, gospodine Vidojkoviću? Šta, pa ja nisam političar. Ja sam novinar i književnik. Ja ne bi nikada penzije... Jako je tužno kada zamisliš nekoga koji je radio vredno 50 godina, koji je poštovao, ili manje, ali koliko treba za penziju, koji je poštovao sve zakone, koji je čekao tu penziju, bio lojalan građanin i onda dođe bandit i uzme mu zato što je on zaključio da će najlakše da mazne penzioneru da pravi fiskalnu konsolidaciju. To je zločin. To je šta drugo, ti ne možeš da vratiš, ti moraš da nadoknadiš ono što sam im uzeo. I jednom, kada... Ja, pošto su ovde svi stubovi društva truli, a najtruliji je Ustavni sud, to je veliki problem, zato što Ustavni sud koji treba da nas štiti od ovih protivustavnih zakona, složili smo se da je protivustavni zakon, sud masovno donosi odluke da su neustavni opšti akti ustavni. To je karakteristično za naš Ustavni sud koji je najveća pravna štetočina ove zemlje, nema ko da nas zaštiti. Prema tome, jednog dana kada sudije Ustavnog suda, ne znam, nađu sticajem prirodnih okolnosti na Batajničkom groblju, pa ih zamene neki novi, možda će moći da se donese odluka da je taj, mislim, ja ne znam, već je donet odluka da je to ustavno, jeli? Tako da ja ne znam da li može neki novi Ustavni sud da sada gazi odluku prethodnog Ustavnog suda. Ne, u svakom slučaju to je banda od krova do temelja ove naše trošne kuće. I naravno da bi najpravednije bilo vratiti penzionerima ono što im je oteto. Znači, ne ponovo uspostaviti određenu količinu para koju dobijaju mesečno, nego im vratiti pare koje su ukradene od njih ovih proteklih godina, onim koji su živi i dalje. Oni su, to je zato smo rekli odmah protivustavno, nisu ni smeli da im smanjuju, su njima zagarantovane penzije kroz dohotke i penzijono koji su plaćali godinama dok su radili. A drugo, što se tiče Ustavnog suda, evo samo paralela. Kada su je potpisan prvi set briselskih sporazuma, mi smo podneli Ustavnom sudu i tražili smo njihovo mišljenje na briselski sporazume, prvi set koji je potpisan, onda i dalje. I tek posle tri godine skoro smo dobili, pošto nisu smeli da odgovore, a zna se od koga su kontrolisani od Vučića i uvek i od svih mogućih režima i pre toga, i napisali su, zamislite, kaže, to je politička odluka. Kako može Ustavni sud da donosi da li je nešto politički ili nije? Mi smo tražili da li je to po Ustavu ili zakonu ili nije. Znači, tu vam je jasno da su oni potpuno kontrolisani. Ustavni sud je samo jedan filter svakog režima u prethodnih 15 godina, 20 koji su tu bili. Nemamo zaboraviti zaista i Ustavni sud koji je doneo odluku da je svaki poslanik vlasnik svog mandata. To je jedna od najkretenskih odluka koja je omogućila preletanje pa evo iz radikala u naprednjake, a onda i sve ostalo, to je tradicija srpska preletanje. A to je Ustavni sud je taj doneo tu odluku. Svako ko se iole razume u izborni sistem zna da je vlasnik mandata onaj koji je većinski izabran. Znači, u većinskom sistemu, ako si glasao za ime i prezime, u proporcionalnom sistemu, ako si glasao za listu, ako poslanik preleti i dobije pare, bude korumpiran, što ovde pravilo, a ne izuzetak, ti si prevaren zapravo. Ti na izborima, zato je narod ima gađenje prema izborima i prema strankama, opet zbog Ustavnog suda, koji je tad bio u drugačijem sastavu, ali činjenice da je ta odluka isto utrla put ovom užasu koji se danas dešava u našem političkom sistemu. Evo samo još šta, pošto si tu sjajnu temu otvorio, ne znam da li ste pratili, mislim da je bilo u sredu ili u četvrtak. Poslanik Pekarski, koji je postao poslanik sa liste Nove Srbije, koja je bila na listi Srpske napredne stranke pre godinu i po dana. Zatim je napustio poslaničku grupu Nove Srbije i Srpske napredne stranke, rekao da se ne slaže sa politikom Nove Srbije i Srpske napredne stranke i sa Sandom Rašković Ivić formirao neku poslaničku grupu koja podržava Vuka Jeremića.
Pre samo 7 dana sad je napustio i tu poslaničku grupu, dobio člansku kartu Srpske napredne stranke i sad sedi pored Miroslava Lazakova. Objavio da su mu izrasla krila. Od tolikog preletanja čovek sada može bez ikakvog... On preleće sad i sa krova na krov, možda će uskoro početi da napravi neke... Ne, ima samo još dva reda. Još samo dva reda ima u skupštini. Njemu pasarela ne treba. Ne treba pasarela, tako da je to. Koliko koštaju ta preletanja? Su to velike pare u igre? 100 do 500 evra. Ali to je taj red veličine. Nekome je to velika para. Ne kupuju oni samo poslanike. Kupuju oni odbornike po čitavoj Srbiji. Da god ne mogu da naprave... Da, kad kupuju, mislim, njihovi lokalni odbor i ostalo koji dobiju novac. Da god ne mogu da naprave većinu u nekom lokalnom parlamentu. Vi danas imate u 175 opština u Srbiji. Čini mi se da je Srpska napredna stranka na vlasti u 170-171. To je nemoguće. Ako pogledate rezultate koji su bili. Ali uglavnom su kupovali odbornike, dosta je bilo. Ima i tu drugih političkih stranaka, zato što su oni, kako su i došli na političku scenu, tako će i nestati. I onda kaže, aha, ovo je vidi, ništa se ne dešava. E, važi, ajde, preleteću kod tebe. I onda se prave neke famozne većine preko noći. I to je postala jedna praksa, ali tu praksu su upravo i uveli. Vi se sećate kad smo mi prvi put reagovali i tražili da se menja izborni zakon. Izborni zakon je bio dobar, onda je krnjen 15 godina. Vlasnik mandata, ako je proporcionalni sistem u pitanju, mora biti poslanička lista. I vi se sećate kad je Toma Nikolić ukrao 20 i nešto ovih naših i ugovora, imenica i svega ostalog što je bilo, ukrao mandate. Tada su svi u administrativnom odboru glasali da postoji Toma Nikolić. Čim je počeo, čim je izgovorio to ime, ja sam počeo se smeje. Dobre, ostaću upamćen za razliku od ovoga. Od kojeg? Pa ovog sad aktualnog predsednika. Mislim, tome ćemo da se sebi još sećamo ga se već malo, ovo jesmo vam ukrao, jesmo vam napravio čarlamu u stranci, ali evo, smijemo se ti ja kad se setimo dragog Tome Lopova, ovaj grobar, ovaj Tome diplome, ovaj šta god daje. A ovoga nisam siguran ćemo se sećati sa osmehom na licu. Ja bih gledao da ga što pre zaboravimo kada ga nestane. Kako da zaboravimo predsednika države, nemojte moliti. Po nekako ćemo izbrisati gumicom to ime. To je inako greška, ljudi. Mislim, ta njegova titula je osvojena krađom izbornom i manipulacijama izbornim, tako da u suštini on moj predsednik i nije. Moj poslednji predsednik je Toma Grobar. Gospodine Vidojković, evo kad smo pričali o zabranama, je li istina da vama zabranjuju, tačnije na neki onako fin način vas obaveste da književno veče ne može da se održi, pa vam se izvine, pa kažu da imat ćemo problema ako održimo vaše književno veče, bilo toga? Toga ima redovno. Prvu promociju, baš vam hvala, imao sam u Bijeljini. Druga promocija će biti u Slobodnom Šapcu, treća će biti u Tuzli. Da ću umeđu vremenu svratiti na Interliberu Zagreb, vidjet ću. A Borska biblioteka je zabranila, to mi je rečeno, dakle, od čoveka koji je hteo da organizuje Bor, Majdanpek, Zaječar, Negotin, Boljevac, zabranila područnim bibliotekama da me dovode. Dakle... A što su vam rekli? Šta je opravdanje? Ne, meni je čovek rekao da je dobio informaciju da je Borska biblioteka zabranila. Šta je opravdanje? Pa opravdanje je valjda jasno. Evo ga dolazi ovaj što priča okolo šta misli, a to je krajnje nepoželjno u ovom trenutku, objavio neku knjigu i sad ćemo mi iz našeg budžeta, odakle delimo i do poslednjeg dinara sve među sobom taj plen, njemu da dajemo nešto. A pritom se za kulturu ne daje ništa. Odavno sam ja, kako bih rekao, nepoželjan u kulturnim institucijama, to još budžetskim institucijama. Nije to u poslednjih 5 godina je baš radikalno, ali bilo je čim je počela ekonomska kriza i čim je kultura otišla na ispod poslednjeg mesta za budžetska davanja, tako u bibliotekama i u kulturnim centrima mogu da gostuju u suštini samo oni koji ne talasaju, da ne kažem podobni. Ili podobni, ili oni koji ne pišu deče knjige, baš ih briga, ništa ne pričaju šta misle. A mi koji smo svoj posao i svoj poziv javne ličnosti, jel, doživjeli tako da moramo da kritikujemo sve vreme. U suštini, ja imam velikih problema, jer književnost je nešto, znate, kada nekom dolazi 30.000 ili 10.000 ljudi na koncert, taj onda može i da zakuka kada mu otkaže neki grad gostovanje na nekom trgu. Muzičari su mnogo veće zvezde nego pisci. A ja, ako mi dođe maksimum 100 ljudi, dakle, na književno veče, eto, u Bijeljini je bilo 80, ali neki toliko, to taj izostanak moj iz nečeg rada niko neće primetiti. I ja mogu samo da se slikam i ovako po emisijama da to govorim kao nekakav kuriozitet, ali kada pogledam kako žive drugi umetnici, kolege pisci, problem je hroničan. Tako da,
ja sam zadovoljan i srećan što imam knjige koje se dobro prodaju, što imam čitaoce, jer bilo je situacija u kojima čovjek, ljudi do moje knjige nisu mogli ne dođu. Tako ti ovde posao književnika je takav da onda mora da vodiš političke satirične emisije. Da. Imamo još minut vremena, de tako da... Gde god smo mi na vlasti, vrata će ti biti otvorena, video si u Bijeljini, smo na vlasti godinama, jer smo mi imali taj problem dok je bilo režim Demokratske stranke, zaista do 2011. tek su onda malo spustili loptu. Kad god smo hteli da promovišemo bilo koju knjigu Vojislava Šešelja, bilo nam je zabranjeno. A to su, vi imate Šešeljeve knjige jedne koji su spisi i govori, a imate ova njegova ozbiljna naučna dela, kao što su Rimokatolički zločinački poetik. Moje omiljeno delo Šešeljevo Narkomanija Vuka Manitoga. Ali razočarao sam se malo, moram priznati, zato što sam očekivao puno od te knjige, skinuo sam je sa Šešeljevog sajta i krenuo sam da čitam i zaista ima jako puno, da znaju gledalci, ima jako puno zapisnika. Znači, Laufer je slao, a Šešelj je skupljio. Njegove knjige se dele na to što se skuplja i na naučna dela. On ima 6-7 naučnih dela, tako da naučna dela su... Ali stigamo dr. Vojislava Šešelja kada bude došao sledeći put. Marko, ćete mi dodati knjigu? Baš ti hvala na tome, zapamtiću kad vidim gde su radikali, ja dolazim sa svojim prvo obećanje i to javno, tako da vidjet ćemo šta će da bude. Da. Hvala vam što ste bili gosti ove emisije. Hvala vama. E i vama baš hvala. Poštovani gledalci, ja ovako završavamo današnju emisiju. Dođite na sajam knjiga petak i subota. Tamo vas čeka Marko Vidojković, ja vas čekam sutra u 10 časova na isto mesto i isto vreme. Doviđenje, prijatno.